I pozdrav ljudi, evo nas u još jednoj epizodi Gold Rusha. Idemo danas, kupio sam ovo novo, ovu bure, tromel, šta god da je, što ispira zlato, pa bi sad to trebalo, sad bi trebalo prvo uzeti i pomeriti onu staru. Da, trebalo bi prvo skinuti onu staro, pa onda staviti ovu novu. E sad to će biti muka đuka. Da vidimo, trebaju mi ovi. Ovo će mi trebati, ja mislim, da. Ja da pripremim to sve, pa onda ćemo da vidimo dalje. E tako, doneo sam ove 4, sve što tu treba. Sad bi trebalo, ja kontam, ovo isključiti. Paci, ide tu voda. Samo struja je išla ovdje. Da, izgleda samo struja. Voda nije išla ovdje. Da, dobro. Ajde sad uzmemo ovog. Da ga očeramo gore. Ja sam ga davno pomerao odavde, samo sam ga pomerao gore dole. Idemo ovako, idemo ovako. Fuel tank is empty. Daj, nemoj me zezati. Prazan je. Da, stiže gorivo. Da se ne zaglavim ovdje. Kako mogu blizu. To bi bilo to. Da vidimo. Daj, nemoj me. Vidio. Dobro. Evo ga. Može. Toči. Pun, majstore. Pun. Već to klizim. Sad ću pas na kraju. Neću. Dobro. Hoće moći pun. Neće moći pun. Moći će pun, ja mislim. Sad da vidimo kako ćemo ovo. Ja sam stvarno davno radio. Baci to dole. Baci to dole. Aha. Dobro. Ide je četvrti. Evo ga i četvrti. Baš me interesuje na šta će ovdje liči. Tako, sad bi trebalo... idemo na driving. Ne izaći napolje, bre. Nego sad isprži. Šta je sad? The steel cable snapped. Dobro, i šta sad? The steel cable snapped. I šta sad? Gdje ga je? Evo ga. Skroz je puklo, a? Sad bi ja trebao da odem da kupim drugi. Daj, nemoj me zezati. To sam uradio. Stvarno. Aj bož da vidimo. Čekaj, stani ovaj gornji. Steel cable is too short. Stani, meni tu sad ništa nije jasno. Sad ćemo mi to ovako. Sad ćemo da... Šta ćemo sad? Sad bi trebalo...
podići. I možda ovako malo, a? Da probamo sad. Da probamo sad. Ili ću morati otići po one duže. Too short. A gdje su mi oni duži? Oni duži su bi... Trebalo bi da su ovdje negdje. 1, 2... 1, 2, 3, 4. Dobro je, tu su duži. Ništa, sad ću njih da zakačem umjesto ovih kratkih. Uspio sam nekako ova 3 kabela da zakačim. Sad ćemo probati ovaj 4. Da vidimo. Dobro. To bi sad trebalo da je to. Sve je zakačeno. Sad ćemo da vidimo da li će da ga podigne, da ga otkači. Stani sad ovako. Sad bi trebalo... Bam! To je to. Opa! Sad bi trebalo voziti odavde. Ne vidimo. Ne. Na ovu stranu. Će moći. Stani. Da ga maksimalno podignem koliko može. Dobre. Idemo. Uspeh ljudi. Dobro je. Uspjeli smo. Sad treba ostaviti ovog tamo i zakačiti ovaj novi. Sad ovog neću prodati, ostavit ću ga. Mada ne vidim razlog zašto bi ga ostavio. Da mi se prevrne. Htio sam da ga ostavim zbog sljedećeg zemljišta, tamo da ga odmah postavim, ali neću, ovo je onaj najlošiji. Ne treba mi to. Da vidim kako se... Da li ja mogu da prodam sada odavde ako ubacim? Ovdje ja mislim ako stavim, ako ga spustim ovdje, onda bi on trebao da ga proda. Ajde, ograda, smeta mi ograda. Ajde vidimo, baš me sad interesuje. Cap. Spuštaj. Neće moći ovako. Degao. Mlatim ga tamo, vamo još ću ga pokvariti. A ovako ćemo probati na pola. Aj baš da vidimo. Otkačim ga. To. I ovaj 4. Ne. Otkači, dobro. I da vidimo da li mogu da ga prodam. Hoću samo tromel da prodam. Bam, prodato. Ostalo neću da prodam. O ne, aha. Big ekskavator neću da prodam. Kabel neću da prodam. Hoću samo tromel da prodam. Confirm, sell, confirm. To, bam, prodato. To je to. Idemo dalje. Bravo. Ulazim u fazon. Čekaj, stani, diži sad ovo. Okrej. Ne. Stani ovako. Ceo treba da se okreneš. Treba sad da ga namestim, da pokupim opet ovo.
što ja mislim da će sad isto biti interesantno. Što ovo drvo baš sad, baš ovo drvo tu na ovoj polovini. To nema veze. Dobro, može. Mi ćemo se odmah pored drveta namestiti. Dobro, stani. Sad malo ovako spusti ove. A podigni. A spusti. Ajde, probat ćemo ovako. A gdje se ovaj kači? Za ove? A verovatno. Znači, idemo prvo ovaj. To je spoljni, tako je. Ide ovdje, bravo. Onda ide ovaj iznutra, to bi bio ovaj. To. Mislim da ćemo da uspemo. Ljudi, bit će nešto od nas. Koji je ovaj? Ovo je onaj iznutra, znači idemo ovdje. Tako je, i onda još ovaj jedan. Ovaj još jedan ovdje, da vidimo. To je to, ja mislim, sad ćemo da vidimo. Mislim da sam dobro povezao. Jeste, dobro je, bravo. To digneš. Sad će opet da bude interesantno vožnje do tamo. Ja ću pokušati da ga izvaram odavde. Možda ga sam spusti, namesti. Ako ne, onda ću morati ići okolo. Baš me interesuje šta će da bude. Ajde, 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 ajde. Mislim da to neće biti ništa odavde. Da je to bila skroz glupa ideja, ali ajde. Ali ajde. Ne. Znači, trebalo bi... Ništa od ovoga. Hajde vidimo s ove strane. Zeznuo sam što sam ovaj veliki generator ovaj za struju stavio ovdje. To nisam trebao ovdje staviti. Tako mi je delovalo ok. Sad ćemo da vidimo. Dobro, ovako nećeš, ovako. I možda sad ako malo rikvrcem. A? Hoš ga spustit? Hoš ga namestit? Mislim da znam šta je. Naopako je. Trebalo bi ga skroz okrenuti. Ja, šta sam sad uradio? Ne znam kako, uspeo sam. Već sam krenuo u stvari da odlazim i samo ga je spustio. Znači, to je to. Uspeli smo. Idemo ovako. Idemo... Čekaj da poskidamo ove lance, jeli, da. Trebalo bi ove lance poskidati. Da vidimo. Ili šta su već sajle. Može, bacaj ovdje. Može. Može. I žemo.
Trebao sam možda skupiti pare. A ti ostani ovdje. Trebao sam možda skupiti pare pa sve zajedno da i tebe da priključimo. Bam. Baš meni se kako će se čuti da ima razliku. Ćemo sve uključiti. Shaker. Reinforced Trommel. Dobro, može sve pali. Sve pali, što sam rekao, što ima da se pali. Pa ja mislim da će ova sad davat malo više. Trebalo bi ono malo više ovih nageta, malo zlata više da nam daje. Iskopina nam je dobra. Sad ćemo da vidimo da istresemo ovih 36%. Nemo, da li ima neka razlika? Ajde. Da vidimo kako to funkcioniše. Mada trebao sam kupiti i ostale delove. Ali kažem, nisam mogao da čekam. Kad sam vidio da imam dovoljno za ovaj jednu stvar, rekao daj odmah da menjam makar jednu stvar. Tako da menjat ćemo stvar po stvar. Sad ćemo da vidimo da li još možemo nešto da kupimo, da li ima dovoljno para. Sad ćemo otići posle ovog u prodavnicu da vidimo. Da li imamo dovoljno para za možda ovaj tu shaker, ovo tu derocker ili šta god da je. Može. Gasi motor. Hajde vidimo. Nego ovo mi nije jasno. Ovo meni tu nije jasno. Ovo tu. Šta tu treba da radim da... Opa. Radi. Ti gase. Radi kao doksat. Ljudi, ja bih rekao da daje više. Znači, sa 36% onih tamo ne meni skoro 2% napunio ove. Ja mislim da se nešto dešava, da je bolje. Sad ćemo mi to sve da ugasimo lepo. Bam, gasi. I idemo da vidimo sa 116.000 da li možemo još da kupimo nešto. Pa ćemo to u sljedećoj epizodi da dogradimo. Otkači. Mada mogao sam u stvari. Sad sam već otkačio. Moram napuniti gorivo. Ne znam koliko sam ovdje. I ovaj veliki mi je već skoro poluprazan i njega ću morat napuniti. Evo ga, stigao sam. Sad, ja imam ovaj shaker. Sljedeći bi trebalo da se stavi ovaj derocker. On je 67.800 ili odmah da stavimo ovaj Glacier Creek, šta god da je. On je 203.000, tako da ne bi sad trošio pare na ovog pa na ovog, nego sad kupit ćemo lepo odmah 203.000 i ovog da kupimo. I onda posle... Šta je ovo? Planter. Digitube. Da vidimo mi... Ne, gold mining. Machines. Front-end loadiness. Ne. Šta je planter? Dobro. Ja ću to da pogledam šta je planter. 79.000. Stvarno ne znam za šta ovo služi. Ljudi, ako znate za šta ovaj planter služi, molim vas, pišite mi u komentarima, obavestite me. No sve u svemu kupit ćemo onda odmah onu bolju i onda ove duplex džigove, ali ove bolje. Znači 34.600 i 103.800, da. Znači kupit ćemo 2 komada odmah ova i to. Tako da, znači treba nam još para. Ljudi, ništa, to bi bilo to za ovu epizodu. Mi se vidimo u sljedećoj epizodi. Sad smo bar promijenili ovo. Stavili smo ovaj bolji Reinforced Trommel. Znači taj će sad da nam malo šljaka bolje. Opet ćemo ipak malo više zlata vaditi. Da.
A mi se vidimo u sljedećoj epizodi, a do tad budite mi dobri i ćao ste.